Dobro mi ga došli ljudi i dobrodošli u novu epizodu Great Eagle Podcast. Ne, ja i moj menadžer preuzimamo ovaj podcast. Ma uhvatiš ti mene dole. Jebote, ko te uopšte zove da dolaziš ovde? I zar te nisam ubio, bre? Čekaj, sad ćemo ga zvrcnemo, pa ti moj menadžer jebe kevu. A što se ne javlja taj? Jeb me ak znam. A puši kurac, bre, Kanje, idi gledaj, bre, svoja posla. Neće moći. Moj podcast, moja pravilja. Čiji je podcast, pičko? Moj. Ne lažite, šta mi, bre, radite sa programom. Jao, bre. Moj podcast, pičko, moja pravilja. Popušiš mi kjurac. Ma šta ti meni, bre, sad ću te, jao, bre, šta mi radite sa program. Brate, mislim da si omašio frame od mima. Začepi ti Evrej tu svoju gubicu da ti ne bi kurac smetno u nju. Editori, molim za green screen. Ne. Moj podcast je uništen. Pičko debela, to je bio naš podcast, dok ti nisi došao i upropastio sve. Pa vidje ljudi, moj green screen je bakar. Pun mi vas je kurac, svih se idete jebete malo, koji kurac je sad ovo. Dobrodošli na Big Great je podcast of the Great God je the Big King podcast top G podcast of the Alphanum Demo God je podcast. Ma šta mi riječe? Ne moj zajebavaš. Ubijte me više, ne mogu, živim više sa onim, Bože uzmi me ko što sam ja, Alphanum Demo ono 12 ljudi, Bože uzmi me.